Ritmička gimnastika je pojedinačni ili ekipni sport. Predstavljen je kao kombinacija klasične gimnastike, plesa i ritmike. Kada je reč o počecima, dolazimo do početka 19. veka, a prvo zvanično takmičenje zabeleženo je u Nemačkoj pre Drugog svetskog rata. Ovo je jedan tipičan ženski sport sa jednom vrhunskom elegancijom. A u ovom serijalu govorimo kakav je položaj žena u ovom sportu i da li se nešto promenilo. O tome sa nama razgovara naša jedina predstavnica u finalu olimpijskih igara u ovom sportu, nekadašnja reprezentativka Milena Reljin-Tatić. Dobrodošli u naš serijal. Hvala, bolje vas našla. Hvala na poziv. Kolike je promena doživjela ritmička gimnastika? Koliko se čuje glas takmičarki, budući da je ovo zaista sport žena? Velike promene, zaista. I svake 4 godine se zaista tektonske promene dešavaju u našem lepom sportu. I naravno sve više pažnje se posvećuje sportiskinjama. One imaju naravno svoje sastanke, imaju devojku koja ih predstavlja u Tehničkom komitetu za ritmičku gimnastiku. Tako da se njihov glas sada već mnogo, mnogo više čuje nego što je to bilo ranije. A kako je izgledalo u vaše vreme kada ste vi bili na borilištu? Pa potpuno drugačije. Pogotovo sad ja ako pričam iz svog ugla, znači sportskog, mene niko ništa nije pitao, naravno. Ja sam slušala samo ono što je trener govorio, ono što su bili zahtevi od trenera sa kojima sam radila. I pravila su bila drugačija. Jednostavno, sve je nekako bilo drugačije, bilo je lepo, bilo je, naravno ja se uvek sećam sa osmehom i bilo je uspešno. I jedno divno vreme, lepa takmičenja, divno druženje koje smo tada mi na takmičenjima između sebe, takmičarke iz celog sveta, mogle da ostvarimo, pa onda smo razmenjivali adrese, pa smo pisali pisma, nismo imali sve ove danas dostupne sprave da bi mogli da budemo u nekom drugačijem kontaktu, ali smo uvek sa velikim nadanjima čekali da se sretnemo i da se vidimo na nekom sledećem takmičenju. I to je stvarno bilo mnogo manje takmičenja, mnogo više treninga je bilo. I prosto nekako sam sport po sebi, kao i, rekla bih, bilo koji sport, već u 21. veku je bio potpuno drugačiji. A koliko je vaša generacija uspela da se izbori za prava takmičarki u ovom sportu? Kada sad podvučete crtu i okrenete se na to vreme kada ste vi nastupali? I mnoga druga imena na svetskom nivou iz ovog sporta? Pa moram da kažem da mislim da je to u stvari ono što je najvažnije krenulo od tog samog vrha, znači od Svetske gimnaške federacije i od Tehničkog komiteta, da su oni jednostavno postali svesni da treba da se čuje glas sportista, kao i svim drugim sportovima, i da je onda insistiranje odatle krenulo i to je dobro. Jer naravno, najvažnije je da oni koji su glavni i oni koji odlučuju da čuju glas onih o kojima odlučuju. Kako je izgledao taj vaš početak? Jeste li vi imali već nekog uzora u ovom sportu ili je to možda bio neko iz nekog drugog sporta? Je li postojala neka upečatljiva ženska figura koja vas je privukla ka ritmičkoj gimnastici? Pa sasvim slučajno sam ušla u ritmičku gimnastiku. Ja sam inače iz košarkaške porodice. Tata i mama su bili košarkaši, oni su se upoznali preko košarke i moji prvi koraci jesu bili u košarkaškoj dvorani kada je tata bio delegat na košarkaškim utakmicama, pa sam ja trčala onako u stepenice. I sasvim slučajno sa drugaricom sa folklora iz moje osnovne škole sam jednom pre našeg časa folklora krenula s njom na tu sekciju ritmičke gimnastike u osnovnoj školi Janko Veselinović i videla šta ona tamo radi. Profesorka fizičkog, Ankica Žarković, je prišla i pitala me da li bi ja volila da treniram ritmičku gimnastiku. Iskreno nisam uopšte znala ni šta je to, iako smo sve sportove gledali u mojoj porodici. Ja sam samo došla kući i rekla tog dana, ja treniram ritmičku gimnastiku i kažem uvek da mi se čini da i moji roditelji uopšte nisu znali o čemu se radi, iako smo sve, kažemo, pratili. Ali sam ja po kući dosta igrala balet. Prosto nekako mislim da je to stvarno možda i slučajnost i neka sudbina, ali da sam pronašla zaista sport u kome sam mogla potpuno da uživam, u kome i dan danas uživam, a to je da pronađem spoj i sporta i baleta.
Tako da, sasvim slučajni jedan odlazak na trening u moju osnovnu školu je, eto, na neki način potpuno opredelio moj životni put. Jeste li u to vreme vi imali predstavu o ženskom sportu? Jeste li imali sliku nekih svetskih ženskih sportskih zvezda, ne samo iz vašeg sporta? Pa ja sam, znači, 80. godina, inače, prošlog veka, ostvarila svoje najbolje rezultate i bavila se ritmičkom gimnastikom kao sportista. I u tom periodu, iskreno, kao Jugoslavija, mi smo veoma bili uspešni u mnogim sportovima. Tako da, u mojoj osnovnoj školi je dosta se igrao rukomet i dosta devojčica i dečaka je išlo u rukometni klub Radnički na Crvenom krstu. Tako da, recimo, stalno smo igrali rukomet u školi. Košarka, mislim, naravno, pošto kažem iz košarkaške porodice, apsolutno sam pratila sve od Manile 78. Sva takmičenja velika, sve naše sjajne košarkaše. Tako da, naravno da sam znala mnoge sportove, mnoge sportiste, mnoge sportiskinje, ali nisam uopšte osjećala neki pritisak ili neku razliku između toga da sad kao se dečaci ili nešto devojčice pojedinačno na neki različiti način bave sportom. Mi smo se u dvorištu i tekako bavili sportom, znači svaki dan samo dođeš kući, brzo nešto uradiš, domaći zadatak, pola jabuke, pomoranđe i trk napolje. Onda smo najviše volili da igramo fudbal sa dečacima i da ih pobedimo, naravno. Onda smo igrali kockice, što rukama, što nogama. Znači, crtali smo sami u dvorištu. Zaista smo se družili, bavili smo se sportom intenzivno, da kažem, ono i posle škole. Tako da, prosto nisam osjećala nikakvu razliku, jer da treba uopšte da osjećam neku razliku, zato što sam kao žensko. A kada uporedite interesovanje za ritmičku gimnastiku danas i u vaše vreme, da li se tu nešto promenilo? Pa ipak je danas, naravno, mnogo više devojčica koje se bave ovim našim lepim sportom. Tada je bilo dosta, naravno, dosta nas se bavilo ritmikom, ali je zavisilo od profesora u školi. Ipak je to sport, svi smo se bavili sportom, naravno, prvi početci su bili kroz školski sport. Tako da, na prvom školskom takmičenju u mojoj školi bilo, ja mislim, nas negde 90, što je stvarno fantastičan i ogroman broj. I moj prvi uspeh je bio što sam posle 2-3 treninga bila 10. na tom takmičenju. To je već bilo wow, prosto neverovatno. Tako da, posle sam prešla u DTV Partizan Senjak, gimnaški klub Senjak kasnije, i tako da je sve nekako išlo nekim svojim tokom. To su bili neki začeci ritmičke gimnastike, da se širi što više, da kažem, i po Srbiji. I naravno, moj prvi trener, profesorka Olivera Radosavljević i njena ćerka Jasna Tomin, mislim da su zaista mnogo učinili na širenju ritmičke gimnastike po Jugoslaviji tada. Znači, i centar je bio Beograd i najbolje ritmičarke su bile iz Beograda, ali se ritmika širila svuda. Tako da, eto, to je bio neki veliki, ja bih rekla, stvarno njihov doprinos. A onda je nastalo neko zatišje, naravno, neminovno, zbog svega što se dešavalo. Ovaj sport ipak mladih i devojčica koje rano počinju da se bave ovim sportom, iako moje vreme je bilo malo drugačije. Mi smo već 9-10 godina kretale, sad već sa 3-4 dolaze. I naravno da je tu opao broj i klubova i dece zainteresovanih za ritmiku. Pa negde 2002. godine, kada smo mi krenuli i kada je osnovan gimnaški klub Ritam, postojala su tri kluba u Savezu. Sada ja uvek sa ponosom kažem, to je 35-6 klubova registrovanih u Gimnaškom Savezu Srbije. Mi smo imali nekoliko projekata Ritmička Srbija, zaista smo se trudili i dan danas ja lično zaista podržavam svakoga ko na neki način želi da uđe u ovaj lepi sport, da ga razvija i da ga širi u svojoj sredini. I sad sa ponosom stvarno mogu da kažem da imamo veliki broj devojčica. Naravno, društvene mreže su popularisale i naš sport, ali, znači, u celoj Srbiji na tom nekom prvom takmičenju koje je omogućeno svim devojčicama na C programu, dešava se da imamo i preko 800 devojčica, što je stvarno, ja bih rekla, jedan lep broj. Evo, čuli smo iz vašeg odgovora da su se granice pomerile, pa sada devojčice sve ranije ulaze u ovaj sport. A da li su se pomerile granice i u smislu trajanja vrhunske ritmičke gimnastičarke? Pa jesu. I to je mnogo lepo. Jer po meni ja stalno sam insistirala na tome i zaista mislim ovo je sport
gde devojčica, odnosno devojka, takmičarka na terenu pokazuje sebe onako u svom nekom najlepšem izdanju, pokazuje ono ko je ona, šta je ona, šta nosi u sebi, kroz muziku, kroz pokret, kroz rad sa tim rekvizitima i to ne može da radi na isti način neko ko ima 10, 12, 16 ili 24 godine. Mnogo je lepo što se granica pomerila. Počelo toga da su seniorke sa 16 godina, u moje vreme ja sam sa 14 godina bila seniorka. A ono što je još lepše, znači to trajanje se produžilo i imaćemo priliku u Parizu da vidimo i devojke sa 27, 25, 30 godina. Mislim da će taj prosek godina devojaka koje budu učestvovale na olimpijskim igrama biti mnogo viši nego što je bio ranije. I to je nešto što je lepo i što pokazuje svu lepotu našeg sporta. Je li razlog tome i marketinška komponenta sporta? Da li je razlog tome i možda neki dodatni priliv novca? Da li čelnici Svetske federacije možda i nameću to duže trajanje? Ili je to prosto prirodan tok stvari? Pa, u našem sportu nije baš novac toliko veliki kao nekim drugim sportovima, ali nije da ga nema. Za razliku od tog perioda kada sam ja vežbala, kada ga zaista nije ni bilo, sada on jeste prisutan i postoje nagradni fondovi na Grand Prix takmičenjima, na svetskim kupovima, na svetskom prvenstvu, čak i na nekim takmičenjima koje su samo klubskog nivoa, ali su pod okriljem Svetske gimnaške federacije. Tako da, naravno da verovatno postoji ta motivacija i finansijska. Međutim, gimnastika je takav sport da država mora da pomogne prilično sportistima i države koje su uspešne apsolutno stoje iza svojih sportista. Znači, ta finansijska podrška da se one mogu slobodno da se bave ovim lepim sportom je mnogo značajna. Čini mi se za gimnastičarke je mnogo značajnija nego da li će na nekom takmičenju da osvoje neku nagradu, kažem, opet ne tako veliku i značajnu kao što i u nekim drugim sportovima, ali ipak sigurno vrlo važnu komponentu. Tako da su države te koje su omogućile duže trajanje naših sportiskinja. A može li vrhunska takmičarka danas da živi od svog sporta? U zemljama koje su u vrhu svetskom, njihove takmičarke, da. Apsolutno da, jer je njima sve pokriveno. Znači, one obično su u nekim internatima, tu žive, znači imaju pokriveno apsolutno sve. Imaju i fizioterapeute, imaju i lekare, i nutricioniste, znači trenere za balet, za normalne treninge, za fitness treninge, za sve ono što im je potrebno, takmičenja, trikoje, znači koji uopšte nisu ni malo jeftini, ti naši divni, blještavi trikoji sa Swarovskim cirkonima i tako dalje, znaju da koštaju, boga mi, i do 2000 evra. Jedan, znači to su četiri vežbe, nije ni malo jednostavno skupiti toliko para, a plus u zavisnosti od sezone, u zavisnosti od muzike, odabira i taj rekvizit i ta sprava i taj triko mora da bude u skladu. Tako da iziskuje to dosta velike troškove i ukoliko država to potpuno stoji iza svega toga, a na drugi način im je omogućeno i da uče, znači u periodima kada nisu toliko intenzivno velika takmičenja, završavaju sve svoje neke obaveze, tako da ne ostaju zaista one bez škole kada završe svoje karijere, nego i tekako završavaju ili su na neki način u dogovoru i sa svojim trenerima i sa selektorima da će po završetku karijere se baviti i ostati u sportu i sam onda savez ih, da kažem, podržava u svemu tome. A nekada i završavaju neke druge fakultete, potpuno izlaze iz sporta. Tako da je ta podrška izuzetno važna, izuzetno bitna i izuzetno značajna. Ja sam ponosna što mogu da kažem da kod nas sad trenutno u klubu imamo 5 devojaka koje su na fakultetu i to je meni jako važno i značajno. Prosto to trajanje i da su one ostale i da su dalje zainteresovane, koliko god to ovde bilo jako teško i komplikovano, one koje su naravno uspešne i najbolje mogu da računaju i da dobiju stipendiju od ministarstva i da budu kategorisane, ali moraju da budu zaista najbolje i uspešne. A reklo bi se da je ritmička gimnastika nežan sport, tu vidimo punu žensku lepotu i gracioznost. Međutim, to vas sve pitam iz razloga što su pripreme za velika takmičenja, govori se često i vrlo surove.
u smislu da te devojke koje se bave vrhunskom ritmičkom gimnastikom u velikim zemljama imaju posebne internate gde idu i u školu, ali gde i non stop treniraju i žive u nekakvim maltene vojničkim uslovima. Ima li istine u svemu tome? Pa da, već sam pominjala, ali nisu to sad vojnički uslovi, to je ipak drugo vreme, ipak je 21. vek. To su fantastični uslovi, to su vrhunski uslovi. Ali to nama odavde izgleda kao da su onako poprilično spartanski uslovi za devojčice. Pa mislim, svako od nas bira. Znači, nije tu niko primoran da bude tu, on je izabran i svako može i da odustane. Znači, ništa nije pod moranjem. Ali verujte mi da mi imamo takve uslove. Moja mama nekad u šali kaže, dobro je da nemamo, ne bi te nikad videli. Ja zaista mislim da nikad ni izašla iz takvog jednog centra, jer je tu sve na vrhunskom nivou, fantastično. I to je kao da ste u nekom apsolutno najluksuznijem hotelu gde imate sve moguće pogodnosti koje vam odgovaraju da možete da koristite. Tako da jeste kao i svaki sport težak i naporan. Naš sport zahteva dugotrajne treninge. Znači, naši treninzi traju dugo zato što je nama zagrevanje ili, na primjer, samo baletska priprema sat i po vremena, pa onda rad sa rekvizitima, pa onda rad na elementima telom, pa onda to jedna celina, pa onda delići, pa onda cele vežbe, pa sve tog dok prođe te faze uvežbavanja i svega, to je zaista naporno, jeste naporno. Da li su sportiskinje u ovom sportu zadovoljne medijskim tretmanom? Da li ima uopšte polemike na tu temu? Pa naš gimnastički savez Srbije naravno je deo jedne velike porodice u okviru Svetske gimnastičke federacije. Naravno, sve što se dešava mi svi ovde pratimo i znamo i uključeni smo. Pa rekla bih da ne, naravno. Mislim, kako da kažem, ni na svetskom nivou mislim da to nije dovoljno zastupljeno, a nikako nije ni kod nas. Iako svaki put kada se pojavim, bar neki mali deo sa nekog takmičenja, prosto zaista uvek ljudi pozitivno odreaguju i kažu kako je to lepo i šteta što nema toga više na televiziji. I zaista je šteta, pošto toliko imamo sad televizija, raznih sportskih kanala i mislim da bi stvarno bilo lepo da se isprate neka naša takmičenja, da ne govorim svetska i velika takmičenja, samo neke reportaže sa 4 godine sa olimpijskih igara mislim da nisu dovoljne. Ali za neku opštu i veću popularnost i nešto što mislim da bi trebalo gimnastika generalno da ima, to jeste bazični sport za sve druge sportove, ipak je televizija i dalje jedno važno mesto. I to što se vidi na televiziji je važno da se vidi, onda posle delovi i svečci, sve to sad posle može da ide na društvene mreže, ali je jako važna podrška televiziji i medijskih kuća, naravno. Da li u ovom sportu postoje neke predrasude? Budući da je tu uglavnom samo ženska konkurencija, da li ste vi ili da li danas takmičarke ipak moraju sa nekim predrasudama da se bore? Postoje li uopšte predrasude u vašem sportu? Pa ne, ja mislim da mi imamo sreću nekako, da je naš sport mnogo lep, jeste lep, i zaista imamo podršku. Iako smo ostali jedini sport na olimpijskim igrama koji je ženski sport, i sinhrono plivanje ima muškarce sad, a ritmička gimnastika dalje nema. Postoje naravno muškarci u raznim zemljama koji se bave ritmičkom gimnastikom, ali to još uvijek nije zvanično u Svetskoj gimnaškoj federaciji. Moraju li oni da se bore sa predrasudom? Pa verovatno da je tako. Što se tiče ženske strane ritmičke gimnastike, mislim da ne. Tu je zaista, mislim, apsolutna podrška. Kažem, svako ko vidi malo bilo koji detalj našeg lepog sporta. Eto, ja imam iskustvo divno iz hale Pinki gde mi treniramo i posle nas dolaze naravno i drugi klubovi i drugi sportovi. Znači, svi su zaljubljeni u ritmičku gimnastiku. Znači, košarkaši, odbojkašice, rukometaši i tako. Čak je bilo nekih izjava košarkaša, nevjerovatno simpatičnih. Dođu tako ranije pa gledaju i onda kaže, ja kad budem imao ćerku, ona će se baviti isključivo ritmičkom gimnastikom. Mislim, kad vide ljudi, onda vide koliko je to lepo, stvarno. I šta sva ta deca, pogotovo ove naše male i mlade ritmičarke, a onda i ove starije rade, to je svima izuzetno zadovoljstvo, jer to jeste i sport i umetnost. Tako da to je jedan mnogo lep spoj
koji neminovno izaziva kod ljudi nešto prijatno i nešto, neko lepo zadovoljstvo, koliko god to bilo izuzetno teško i naporno da se utrenira. Šta vi kažete devojčicama koje izraze želju da se bave ovim sportom? Šta im na kraju donosi ovaj sport? I šta dobiju kroz ritmičku gimnastiku? Pa sport kao sport, da ne ponavljam možda ono što bi trebalo, valjda svi da znamo šta sve sport nosi sam sa sobom, koliko je važno baviti se sportom. To prosto nije bitno koliko smo sad i uspešni i koliko će nam to značiti u životu, čime god da se bavimo. Ali naravno da je lepo kad je čovjek uspešan i kad je talentovan za nešto i kada tu može da se izrazi do kraja. To je jako važno. Pa lepo je kad možeš sebe da iskažeš do kraja, kada na tom terenu za tih minut i po prikažeš sebe na neki najlepši mogući način. Dobijaju naravno sve ono što nosi ovaj lep sport. Znači prvo muzikalnost, gracioznost, lepotu tog pokreta, igranje sa rekvizitima. Znači to je ono što je najvažnije od malena. One kad krenu i mi u našim tim osnovnim grupama prvo radimo sa raznim rekvizitima koji su njima bliske. Znači to su vežbice i sa balonima i sa maramama i sa medama i sa nekim njima dragim lutkicama. Pa polako onda ulaze u sve one malo teže stvari, tajne ritmičke gimnastike. Koordinacijska sposobnost, znači za bilo šta, snalažljivost, o druženju, o prevazilaženju nekih prepreka, teškoća sami sa sobom, u ekipi, u društvu, o poznanstvima sa drugim iz celog sveta. Znači, to je nešto što je stvarno, ja bih rekla, ogromno bogatstvo i mislim da su deca toga i svesna. I ono što je najvažnije, ono što je pokretač svega i uvek, a to je ljubav. Znači, moraš da voliš i moraš da si zaista svim srcem u tome, da bi u tome mogao da uživaš. A važno je da uživaš, važno je jer ako ne uživaš, teško da ćeš doći do nekih velikih visina. Ja i dan danas uživam u ovom sportu i mnogo ga volim i to je nešto što mi ispunjava svakoga dana kad idem na trening sa nekom srećom, zadovoljstvom i osmehom i nadam se da to uspevamo na neki način da prenesem i na ritmičarke. Vi ste neko ko se apsolutno i u Olimpijskom komitetu Srbije godinama borio za interese ženskog sporta u Srbiji i pokušavao tu da promeni neke stvari. Da li postoji kod nas, barem za početak, ta solidarnost sportiskinja? Jeste li vi naišli na podršku sportiskinja za neke vaše ideje, za vaše stavove? Da li se ovde žene, kada je reč o sportu, zajednički bore za svoje interese? Nebitno o kojem sportu govorim. Pa žene hoće da budu solidarne i zaista imaju neke, da kažem, na neki način i neke slične ili možda iste probleme. Ali je sve to jako komplikovano zajedno ujediniti u nekom trenutku jer su svi na nekim svojim mestima, pa se onda te borbe u stvari vrše nekako pojedinačno, po pojedinačnim savezima i evo za prilično dugo vreme, koliko sam ja u Olimpijskom komitetu, jako to možda ne izgleda previše da su se neke stvari promenile, ja sa ove vremenske distance vidim da se jesu promenile. Prvo, ono što jeste važno, to su i da su mlade devojke i mlade sportkinje sada mnogo više imaju samopouzdanja i treba da imaju samopouzdanja da kažu ono što im smeta i da se bore za svoje neka prava i za svoje neko mesto. I sad koliko u tome svemu uspevaju, to je sad još ona neka druga stvar koja još uvek nije, rekla bih, možda na zavidnom nivou. Koliko god mi imali podršku, naravno, pre svega i predsednik Olimpijskog komiteta, gospodina Božidara Maljkovića, i zaista ne mogu da kažem, kada god se priča o nekim temama, mi imamo podršku muškaraca. Ali onako, da kažem, to je neka podrška verbalna. Neke stvari bi možda trebalo na neki drugačiji način promeniti da bi ta podrška bila onako ona prava. Jer nije stvar ni u tome da sad se žene izbore da budu, ne znam, svi moraju da budu predsednici, da u savezima da budu sve predsednice žene ili da ne znam ništa. Stvar je u tome da se ne sprečavaju, da se omoguće, znači onim ženama koje su sposobne, a hvala Bogu imamo ih, koje znaju, koje umeju da budu u nekim savezima, u nekim organima upravljačkim, zašto da ne i predsednice i tako dalje.
Naravno da ima tu, kao i kod muškaraca, ima neko koji je za nešto više sposoban, neko za nešto manje sposoban. Prosto da budemo dovoljno tolerantni, da budemo dovoljno međusobno da se uvažavamo i da to neko znanje jedni od drugih maksimalno i, da kažem, možda i uzimamo i da ga sagledavamo na onaj pravi način da će taj naš sport zajednički imati najviše koristi. Hvala vam što ste bili gost našeg serijala. Hvala i vama na pozivu.